Vi ste primetili da prvi put informacija o tome da mi je zabranjen odlazak u Jasenovac, slučajno ili ne, ne pojavljuje se u srpskim medijima. To govorim zbog onih srpskih medija koji su, uslovno govoreći srpskih medija, razume se, koji su prethodnih dana govorili kako sam pravio cirkus i kako sam pravio na svaki način predstavu iz različitih razloga. Analizirat ćemo svaki od tih razloga. Ponekad zbog Rusije i Kosova, ponekad zbog pada ukrajinskog aviona u Grčkoj, ponekad ni sami ne znaju zbog čega, ali svakako podrazumeva se da sam ja kriv i to je bio zajednički imenitelj. Dakle, želim da vas obavestim da informaciju o mom nepolasku ili neodlasku u Jasenovac objavljuje Jutarnji list u 7:29 i onda nastavlja se u 8:27, zatim u 9 časov ujutru, gde nikakve reakcije nema iz Beograda na bilo koji način. Zašto se to dešava? To se dešava zato što su oni mislili da ćemo mi da izađemo u javnost, iako to nije bio naš plan, mi smo želeli da u tišini predamo notu Hrvatskoj državi i oni su znali da je za 10 sati zakazan u Ministarstvu spoljnih poslova razgovor otpravnici poslova gospođe Maji Bogdan da dođe da primi notu, računajući i znajući o čemu se radi. Zato su krenuli u napad sa onako ne besmislenim, nego sumanutim argumentima. Zamislite, Vučić je hteo da dođe na našu teritoriju, da položi cveće i da upali sveću. Zamislite vi taj haos koji izazivate time što ćete da položite jedan cvet ili cveće. Možda je haos zbog toga što na mojoj traci bi bila, moja traka bi bila crveno-plavo-bele boje u skladu sa stradalnim narodom u Jasenovcu i njegovom zastavom. Ali da to nazivate haosom i da to nazivate provokacijom je bilo ne samo preterano, već sam se iznenadio, nisam mogao da verujem, da budem iskren, da je moguće da neko povede takvu kampanju. Onda ste mogli da vidite kako isti naslov sa istim rečima ide u svim medijima. I najsmešnije je kada hrvatski mediji u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini govore o tabloidima u Srbiji, pa izdvoje one koji im se sviđaju, a one druge neće da prikažu, koji su sasvim drugačije naslovne strane stavili, jer kod njih su sve iste. Šta vam je i svest i podsvest? Sve naslovne strane, bez izuzetka, u najgorem svetlu govore i o meni, i o Srbiji, i bezbroj neistina o onome što se dešavalo.